Znači, koja dob kad možeš djetetu stvarno dati da režu, da. Pa mi smo, recimo, nožiće za mazanje putra uveli između 2. i 3. godine. Što je skroz ok, jer to ti je ista stvar. Znači, ja sam došao tu i nisam počeo sad nabijati po ovome prema da je izdržljivo, nisam počeo nabijati po ovome prema da je i to izdržljivo, nego gledam tebe, šta ti radiš sa priborom, tako isto i dijete. Znači, vidi na koji način ćeš koristiti i ovu pincetu, i pjenjaču, i cjedilo, i ne znam šta, i onda će tebe oponašati i na taj način će učiti. I na taj način će učiti, gle, ovo mi je, možda mi je lijepa boja, možda mi je fino mirisalo nešto, možda mi je bilo fora pod prstima. U jaslicama ljudi znaju koristiti palentu koja nije kuhana, nego koja je prhki materijal, kao medi za igru, jer on zapravo smiruje. Da, tijesta, zato sam ja izabrala i sve to. palentu, da se oboje smiri. I sve te stvari su zapravo super da klinci budu u doticaju s tim, da nije sad ti se tu patiš i radiš na brzaka ručak ili bilo kakav obrok, premda imaš opremu da to bude relativno brzo i da bude zdravo, a klinci su tamo negdje rade nešto stoto. Pozvati ih, uključiti, dati im povjerenje da znaš da će moći s tobom nešto napraviti. To kad ih vidiš da sa 2,5 godine znaju namazati tipa putar na kruh, super, da se znaju strpiti, da se on omekša, da bude dovoljno podatan ili nekakav sirni namaz, to je već zapravo win. I to im daješ gorivo za njihovo samopouzdanje, da će se oni uključiti u nešto i da će oni pametno napraviti. Pripremit će si doručak.